Ne hrče, nego tako diše. Pa nemoj, Milice, ko lopice. Neko voga, niko ne dira. Skače da tu jede. Skače da tu jede. Da. Njuška. A, njuška. Ovaj najmirniji. On spava? Da. Ali on spava, nemojte ga budi. Da, ne. Spavu sam. Ovaj se spavu. Mađi, mađi. Ej, Nina, nemoj da...